Ne, ona je dobro nacrtala. Brzaka sve ovako išla. Ja on je bio najbolji. Ovo je sad ja da sam prva. Ja da sam prva. Ja. Ne, ona je dobro nacrtala. Brzaka sve ovako išla. Ja on je bio najbolji. Ovo je sad ja da sam prva. Ja da sam prva. Ovo je sad ja da sam prva. Ja da sam prva. Ja. Ne, ona je dobro nacrtala. Brzaka sve ovako išla. On je bio najbolji. Ovo je sad ja da sam prva. Ja da sam prva. Ja, Kleo se, Kleo. Ja, gledaj ga. Ja. Ja, vidiš.